Deo starog inventara zamenjen je novim. Na adresu Vranjskog porodilišta stiglo je 30 novih stolica za majke dojilje, namenjene da im ulepšaju taj čin. Pomoć porodilištu uputila je kompanija Leon u okviru svoje humanitarne akcije, pokrenute u decembru prošle godine. Ne samo to, mi smo se u dogovoru sa porodilištem, sklopili smo dogovor da u narednih mesec dana svaka beba koja se bude rodila u Vranjskom porodilištu će na poklon dobiti i pakovanje vlažnih maramica i pakovanje pelena gratis. Ta akcija će važiti u narednih mesec dana, s tim da postoji tendencija da se to i produži nadalje. Direktor zdravstvenog centra Uroš Trajković rekao je da je svaki poklon dobrodošao, ali i da je potrebno još mnogo toga kako bi odeljenje bolje funkcionisalo i kako bi se pacijentima omogućila bolja zdravstvena zaštita. Ja bih se stvarno zahvalio kompaniji Leon koja je jednim konkretnim činom i dobrim gestom pomogla da naše odeljenje ginekologije, odnosno porodilište, bolje funkcioniše. Mi pozivamo kao rukovodstvo zdravstvenog centra sve kompanije na jedan dogovor kako bi nekim svojim malim gestom ipak pomogli ljudima koji ovde dolaze da bi dobili zdravstvenu zaštitu ili zdravstvenu uslugu. 30 stolica nije rešenje, ali ovog momenta smo uspeli da skrpimo laktarijum, da žene pri dojenju imaju gde da sednu i da to stvarno budu pristojne stolice. Ono što je najbitnije u cele ove priči jesu mame i njihova udobnost prilikom dojenja dece, a ove stolice će im svakako olakšati boravak na odeljenju.